Dela Apostolska, 21. glava. Od Milita do Jerusalima. Kad smo se rastali od njih i odvezli, držeći se pravog puta, dođo smo na Kos, sljedećeg dana na Rodos, pa odande u Pataru. I našavši lađu, koja prevozi u Finikiju, ukrca smo se i odvezo smo se. A kad nam se ukaza Kipar, ostavi smo ga s leve strane i plovlja smo u Siriju, te prispe smo u Tir, onda je lađa imala da istovari teret. I pošto smo našli učenike, osta smo tu 7 dana. Ovi su nadahnuti duhom govorili Pavlu da ne ide gore u Jerusalim. A kad nam istekoše ovi dani, otido smo odande i putova smo dalje. Pratili su nas svi sa ženama i decom do izvan grada, a na obali kleknu smo i pomoli smo se Bogu. Pošto smo se oprostili jedni od drugih, mi uđo smo u lađu, a oni se vratiše svojim kućama. Svršivši pak plovidbu od Tira, stigo smo u Ptolemaidu, pozdravi smo braću i osta smo kod njih 1 dan. Sutradan otputova smo, dođo smo u Kesariju, pa uđo smo u kuću evanđeliste Filipa, koji je bio jedan od 7, i osta smo kod njega. On je imao 4 kćeri devojke koje su prorokovale. Pošto smo se tu zadržali više dana, dođe iz Judeje jedan prorok po imenu Agav, te nam priđe, uze Pavlov pojas, sveza svoje noge i ruke pa reče: ovo veli Duh Sveti, čoveka čiji je ovo pojas, Judeji će u Jerusalemu svezati i predati u ruke mnogobožaca. Kad smo to čuli, molili smo, mi i meštani, da ne ide gore u Jerusalim. Tada Pavle odgovori: šta to činite? Što plačete i cepate mi srce? Za ime Gospoda Isusa ja sam spreman ne samo da budem svezan, nego i da umrem u Jerusalimu. Kako se nije dao nagovoriti, mi se umirismo i rekosmo: neka bude Gospodnja volja. Posle ovih dana spremismo se i odosmo gore u Jerusalim. S nama pođoše i neki od učenika iz Kesarije, pa nas odvedoše nekom Manosu, Kipraninu, starom učeniku, da budemo njegovi gosti. U Jerusalimskoj crkvi. Kad smo došli u Jerusalim, braća nas primiše radosno. Sutradan Pavle s nama poseti Jakova, a sve starešine su bile prisutne. I pošto ih pozdravi, pričaše im u pojedinostima sve što je Bog njegovom službom učinio mnogobožcima. A kad su to saslušali, slavljahu Boga i rekoše mu: vidiš, brate, koliko hiljada vernih ima među Judejima i svi revnuju za zakon. A o tebi su obavešteni da sve Judeje koji su među mnogobožcima učiš i otpađuješ od Mojsija, govoreći im da ne obrezuju svoju decu i da ne žive po svojim običajima. Šta ćemo dakle sad? Svakako će čuti da si došao. Stoga učini ovo što ti kažemo. Imamo 4 čoveka koji su se zavetovali. Uzmi ih, podvrgni se očišćenju s njima zajedno i plati za njih da ošišaju glave, pa će svi doznati da nema ništa od onoga što su čuli za tebe, nego da i sam živiš držeći se zakona. A za mnogobožce koji su primili veru, odlučili smo i poručili da se čuvaju od mesa žrtvovanog idolima i od krvi i od udavljenog i od bluda. Tada Pavle uze te ljude,
pa sljedećeg dana očišćen s njima zajedno uđe u hram, objavljujući da su se navršili dani očišćenja, dok je za svakog od njih žrtva bila prineta. Pavla hvataju u hramu. A pro isteku 7 dana Judeji iz Azije primetiše ga u hramu i pobuniše sav narod i staviše ruke na njega vičući: Izraelci, pomagajte, ovo je čovjek koji svuda sve uči protiv naroda i zakona i ovoga mesta, pa je još i Grke uveo u hram i oskrnavio ovo sveto mesto. Prethodno su, naime, videli Trofima iz Efesa s njim u gradu i mislili da ga je Pavle uveo u hram. I sav grad se uskomeša, navali narod sa svih strana, pa uhvatiše Pavla i stadoše ga vući iz hrama, a vrata se odmah zatvoriše. Dok su oni tražili da ga ubiju, dođe glas do zapovednika čete da je sav Jerusalim u pometnji. On odmah uze vojnike i kapetane, pa dotrča na njih. Oni pak, videvši zapovednika i vojnike, prestaše da udaraju Pavla. Tada se zapovednik približi Pavlu, prihvati ga i naredi da ga svežu 2 lancima i raspitivaše se ko je on i šta je učinio. A u narodu jedni vikahu jedno, a drugi drugo. Kako od vike nije mogao ništa sigurno da sazna, zapovednik naredi da ga odvedu u kasarnu. A kad je bio na stepenicama, došlo je do toga da su ga vojnici nosili zbog siline naroda, jer je mnoštvo naroda išlo za njim i vikalo: Pogubi ga! A kad je trebalo da ga uvedu u kasarnu, Pavle reče zapovedniku: Smem li ti nešto reći? Ovaj pak reče: Zar ti znaš grčki? Da nisi ti onaj Egipćanin koji je pre ovih dana pobunio i izveo u pustinju 4000 ljudi naoružanih noževima? Na to Pavle reče: Ja sam Judejin iz Tarsa, Kilikijskog, građanin znamenitog grada, molim te, dopusti mi da se obratim narodu. I kad on dopusti, Pavle, stojeći na stepenicama, mahnu rukom narodu. Kada pak nasta velika tišina, progovori jevrejskim jezikom i reče: